I dobrodošli u kup. Čekaj, one, pa nisam ni najavio. Dobrodošli u kup, kup, Bane, kup. 7-8. Ništa. Leva strana spremna. Kako, desna strana spremna, može? Znači, ova je utakmica kupa. U pitanju je Radovane, molim te, pomeri, molim te. Sleko Torina. Vi treba s novom kolonijom, ono kolonija nema tim. Vi ste prošli dalje, Bane. Evo Milane, za playoff, ali ja neću da igram više. Ja sam rekao Radovan, neću imati to više. Znaš. Kako bi rezultat uopšte? 8-2. Nemoj ti ispred kamere, jeste vidi... Gubi ispred je tijelo, sad 100%. Koji rezultat, alo? 0-0. Kako bilo 8-4, bilo više. Jer nisam mogao da igram futbol. 8-4. Šta sad tu moram da važim? Glupo mi, ne izdiga više. Znaš. Ne mogu da igram ovako. Izgubit će ovu. Vidi, zato što su... Vidi, ja sam to rekao, manje će uvek, kada pada kiša, manje uvek pobeđuju. Je li tako? Evo, ne, ja ti kažem, ne možeš igrati po kiši i svi su popadali. Đapaš doda loptu, sklizne mu i primi gol. A sad ja ne znam da li to da važim ili ne. Ne, ne mogu da igram, neću igram više. Ne, da. Uopšte, mislim, jeste bitan. Da. Ajde, ne znam koji je rezultat bio, u tome sam... 8-4. Ili 9-4. Da, se vidi, ne može, izgubit ćemo. 1-0! Pa kiša. Kiša i... Pa ima. Još je leto, ne znam se ni pohvaliti. Ne radim do prekada, do svi tu je. Čutit malo. I ti svi. Ko si ti da ređuješ da autore ne igra? Neću ti igra ništa. Znaš. A igraj. Neće da idem, izgubimo jedan malu seriju, još jedne gotovo. Mi smo neki da će biti kiše i toga nisam htio da igra. Pa što si dolazio ovdje? Što si zvao njih? Zato sam nisam znao, oni on radili na duže utakmicu i... Ovdje je 1-0, ali tako, ja zaboravio. Bravo, Đapo. 1-1. Majke, neću ne uvažiti da pobedi to, neću da uvaži. Znaš. Pogledaj. Kako sam gol dao, dobar je bio gol. Jer ja nisam misli da izaš sa i... Kako bilo na kraju? Neću pisati sad ništa bez rezultat. Ti ne možeš da igraš. Jo. Hoću ja ulaziti u drugu meč. Ne si igra, ali neću... Ne bacaj, bacit ću te. Ne mogu da važim kao prijateljsku šahmicu. Znaš. Šta bi izgubili? A bi, zašto ti igraju? Bi izgubili bi sve jedno. Bi. Ja vidiš. Gde si ti, Aramić? 2-1. A često se dešava. E, ali je moj gol. Nije. Čekaj, smo izgubili ono prvo. Da. U redu. A nije fair, u redu. Avro. Jesi ti gledao, Rale, koji je bio rezultat Radim Štorina? 7-3 ili 8? 8-4, ja mislim da. Kad su mi 4 gola dali? 8-4 onda, a? Pisao ću to pa onda. 2-2. 2-2. Ajde, nek smo izgubili, nećemo izgubili. U stvari igra se sad u 3 uteka. U pobjede si igrao. Da, da si igrao dve pobjede. 2 ili 3, vidjet ćemo. Da, u play-off. Da, 3 će biti. Nemoš 3. Pa sad, ne. Nemoš 3. Pa ćeš da ispadnemo zbog ovog terena.
Pa nisam, nismo mi krivi što je kad tebe. Jeste. Šta? Krivi što ste igrali. Evo vidi, ne, mislim, pa ispušio loptu, ne može da je uzme, prođe mu. A što igraš ti, Javro, to mi nije jasno. Pa neću ja da branim, ajde. Ajde, Javro, izgubi, ne vezi. Sad 3-2 za Salep. Sad na sezonu ovaj, mislim, imamo mi još vreme, jel tako? Da mi se ćemo proći. Ja ću ići majkima. Ja hoću jedini ovdje da igram. Jesam dao ovaj dva gola. Kad je Avro, 8-4 ću pisat, ne znam ko je dao golo je. Sad ću vidjeti u programu i bit će 10-3 da graje. Ja moram da uđem, ne zanima. Avro, napolje, aj malo. Nije ovo od fora! Pa što igraš onda ako ti je smiješno? Avro, napolje! Ne, Avro, izlaz napolje, Avro, izlaz... Uđi Marko, molim te! Što je započinje ovo što? Onda 3-3, prevari za... Zaj, Avro, da ovo brava! Da se stao 3-3! Moja! 4-1! Torina! Beć, ogi, moment, ogi. Ardone. Ha? Užek. Kec. Stavi ga. Nula. Stavi onda. Ne, nula, Radovan. Nula, bre, nemoj da sam te čuo. Plus 50. Ne, možda. 50 sekundi. Tišina tu. Sviraj kraj, ajde gotovo, spori ste. Jako ste spori, nesposobni ste. Kraj. Seljak. Da. Da, sve. Ovo ti deo... Tri metra. Tri, dva, a? Četiri, tri, dobro. Klizale, ko ti kriješ, što igraš? Šta je ovo? Oći za polufinale. Kup, da. Ono i razvedrilo se, gleda ono, oblaci, plavi se vidi. Dobre. Znaš što je loše? Kad padne kiša ovde... Porašte se klizam. Kad padne kiša ovde, onda ti ostane po par sati. To je problem. Loše urađeno jako. Evo, idemo opet. Nije fora što je to loše urađeno. Nego je fora što je to klizalo. Bolje su beton ostali, sam da su boje stavili. Bolje da su radili ogradu i reflektore nego pod. Što nisu reflektore? Bolje. Evo, samo... Evo ga po uši.
Bože. Nije gol, nije gol, nije. Gdje si da su nam uradili ovako preko cijelog, e, da kiša ne, da ne može... Bolje to nego, mislim, to je skupo. Pa igrali bi, jebo, malo. Al, znači, bar da ograda i reflektori. Sine, ja bi spavu. Sad je svijet, tako vidiš. Ono sam kućevi, je, kućevi. Zadnji, sam... zadnji, od sada je radim. Ja bar ne stavim kamere pa da se pazi ovako, da ne može niko da po, to... Da, tu ostaješ! Ili čuva neki za posle. Neki ormar, brate, tu moj, staviš. Moj brovala. Ko je dobio žuti? Govore da čuti. Ne, ne gubiš ti tada ljudi. Čuti, molim te, druž! Maš više crveni kad svi se da... Ne, ja vravaću me. Ne, se leži, to bi. Urva! Fungo je igrao protiv opet! Nikola, rez! Gle sunce! Da se leko! Gle sunce! U Torinu! Jebote, ne! Alo, ima snimat! Prednju kameru se dupe! Ne snima, ne snima, ne sam lud! Guprive! Kad smo igrali na prvi meč, došao Marko ti da me ožari. Ja kaže, ja se to nisam budala. Ne mogu da snijem. Ićem, ali to je ono... Tamo će biti za jedan meč. Neće biti 10 minuta kuće, nego bit ću dve. Tamo će biti za jedan meč. Drugo polovine. Još 4 minuta. Biće, ja mislim. Mi jedan minut. Opušim leo ja. Znaš šta, mogu ja da opušim leo? Razvedrilo se nebo. 4 minute. Mogu ja prožetaću da napravim. Baš, baš, da. Pa da, da, baš ono... Stavi dva, bolet kući. Ja. Sudija je rekao ja. Jako nezgodno po kiši igrati. On se žorio, ja bih poprivio pit. Jedno, bože, jedan milo produžetka. Ej, mi ljudi, imamo... Stani, ali ne još, imaš još 3 minute. Imaš još 3 minute. Ali, Milane, 4 minute, kad je Milan tu bio, pa... Ali, ha? Jesu, jesu. To nisu to još ni vidio, to kad bude to obrisao. Zološki vrt. Zološki vrt. Ovo je moj, ono je onaj iz prvog videa. Malo je porastao, imamo meda. Eto. Jebaću ti mamu, ja! Te obavio, šta? Jebem mamu, ja! Ja usam njuško, ako... Popritiri ga! More marš! Evo ga vepar! Vepar? Kurva, evo, majko! Kako neke kurva, di? Pa tigri je poklizao! O, Batu, još ga ovaj napušio. Da, Milan, snimi tamo. Da si jelo sunce. Hvala Bogu. Ono je bilo strašno, mapa. A ti pamtiš onaj put, kad se ovaj kupo. O, joj. Oca si ja bio kupo, jubaj. To frni veđu da velja preko sutra, sutra preko sutra. Bilo mi... 7-4, ja? Bila topla voda tamo, u Libari. Malo prljava, ali dobro. Uvijek je prljava, ali je zato topla. E, Kongo, znaš da je jedna rupa stara? Skači pa švijeci. Da, skači. A? Nije. E, skači. Ima vremena kad bude. Znaš da je bila, pa da. Stevo, bit će taman da se snimi. Gdje sad, gdje sad, gdje sad? Aha. Igraj u kolo. E, ne još.
Ljubica. Te jebo gazda. Te jebo apać. A mi što se šest i ona koda. To je žensko. Svarno? Dobro, ovo je utro. Zato je med, a nije med. E, ajde, digni sad opet. Evo, još minut. Od podružetaka. Ljudi! Evo, još jedan minut. Medo! A, će ovaj puš umreć. Pa se danas igra cijel kup do kraja. Pa, Milu! Ko je ovo napravio? Moj deda. Deda moj. Nemoj onda to da šijebi, jebo ga. Pa lud je on. On je bio jedan dan, jedan neku kesu tu. Ok, za kaznu. Diš, aj, odemo. Odemo u staj rupu. Ali si kuća, moj. Kako da traja, kako da traja? 20 sekundi. Veda, jeba. Odmah do penala, nema priča. Nikola, igra se u dva meča. Nema ni F od faula, tako su rekli sudije. Joza crveni, kraj, kraj meča. Dobro, izvedi kraj. Ja ću još pratio. Uđe, a, crveni ima igra. Crveni igra. A, molim, sudije. Ne, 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 ne,